Dobar dan svima. Hajde da uradimo jedan zadatak iz teorije grupa, ovaj put vezan za takozvanu grupu kvaterniona. Grupa kvaterniona ima 8 elemenata i oznaka joj je Q8, jer kvaternioni, kada pišete ih na engleskom, prvo slovo je Q. Kada pišemo sada Kelijevu tablicu ove grupe, ja ću je ovako ovde napisati. Ovde ćemo staviti puta i stavit ćemo sada sve ove elemente nekim redom, na primer 1, minus 1, i minus i j, minus j, hajde ovde ovako malo da popravimo ovo j, k, minus k, znači ovo mi je ovde višak, tako da mogu da, opa, ovaj deo ovde da obrišem, da povučem ovako crtu. Idemo do ovde, a ovde idemo isto 1, minus 1, i minus i j, minus j, i k, minus k. I hajde sada da popunimo Kejlijevu tablicu ove grupe. Prvo, jedinica je neutralni element i tu je množenje prilično lako. Dakle, 1 puta 1 je 1, 1 puta minus 1 je minus 1, 1 puta i je i, 1 puta minus i je minus i, 1 puta j je j, 1 puta minus j je minus j, i ovde slično tako imamo k i minus k. I množenje sa minus 1 je jednostavno, znači minus 1 puta 1 je minus 1, minus 1 puta minus 1 je 1. Ovde dakle imamo minus i, minus j, j, ovde imamo minus k i k. Podsećam još jednom, a da to znamo, da kada je nešto grupa, ovde u svakoj vrsti, u svakoj koloni, svaki element se pojavljuje tačno jednom. I sad ovde imamo i puta 1, to je i puta minus 1 je minus i. Slično tako, ovde imamo minus i puta 1 je minus i, minus i puta minus 1 je i, tako da ovde imamo j i minus j, ovde imamo minus j i j, ovde imamo k i minus k i minus k i k. Ok, ovde smo sada nešto, da tako kažemo, popunili i ovo je dosta jednostavno, pošto znamo da je i na kvadrat, i puta i jednako minus 1, to imamo ovde, a onda je i puta minus i ništa drugo do 1. E sad nama treba i puta j. Recimo i puta j da nađemo. Ja ću sa strane recimo pisati ovom nekom bojom, pa hajde da vidimo šta je i puta j uopšte. Znači, interesuje nas čemu je jednak ovaj proizvod. Pa znamo da je i puta j puta k jednako minus 1. I sad ja mogu da pomnožim ovo, recimo, sa k sa desne strane. Tu ćemo imati i puta j puta k na kvadrat, da je jednako minus 1 puta k, to je minus k. I znamo da je k na kvadrat minus 1, tako da će ovo biti minus i puta j je jednako minus k, pa je samim tim i puta j jednako k. Tako da mi znamo da je i puta j jednako k, i samim tim i puta minus j, svejedno je kako se šeta ovaj minus, bit će minus k. Ovde imamo dalje minus i puta i, to je jedinica, minus i puta
minus i, to je minus 1. I sad ovdje imamo opet minus i puta j, to znamo da je minus k, ovdje će biti k. Tako da, ok, dobili smo šta je i puta j. I imamo, jel tako, i šta je minus i puta j, tako da te neke stvari smo izračunali. Možemo sada ovako napisati j puta i puta i puta j, čemu je jednako. I znam da je i na kvadrat minus 1, i ovdje ću onda imati da je ovo jednako minus 1 puta j na kvadrat, znači da će sve ovo biti jednako jedinici. Znači da mi imamo ovako j puta i, to prepisujem, pa puta i puta j, ovo ovdje znam da je jednako k, to je jednako sve jedinici. I sad pomnožim sa desne strane sa k, izvinjavam se. Pomnožim sa k. I šta ćemo mi sada tu dobiti? Pa dobijamo da je ovo j puta i puta k na kvadrat jednako je k. K na kvadrat je minus 1, to znamo. Znači minus j puta i je k, odnosno j puta i je minus k. I sad možemo dalje da popunjavamo Cayleyevu tablicu. Znači, mi znamo šta je j puta i, j puta i je minus k, a j puta minus i, minus naravno se može šetati, je prosto k. Idemo dalje, j puta j, to je j na kvadrat, to je minus 1 i ovo ovdje je prosto 1. Isto tako, odavde imamo minus j puta i, znamo da je k, minus j puta minus i je minus k, minus j puta j je 1, ovo je minus 1. I odavde imamo još jednu zanimljivu stvar. Vidite ovdje pitanje koje je. Pitanje je da li je ova grupa Abelova. Već vidimo da nije, jer smo dobili da je i puta j jednako k, a da je j puta i jednako minus k. Znači, već iz ova dva vidimo da grupa kvaterniona nije Abelova. Dakle, i puta j ovdje imamo da je k, a j puta i ovdje vidimo da je minus k. I samim tim, pošto nema simetrije u odnosu na glavnu dijagonalu, znamo da ova grupa nije Abelova. Dakle, iz ova dva to odmah vidimo. I sad hajde idemo recimo nekim redosledom kad ovo popunjavamo. Vidite da popunjavam kako mi dođe ne nešto posebno. Znači sad mi recimo hajde treba mi i puta k. Pa kako da izračunam i puta k? Pa imam ovdje da je i puta j jednako k. Pa pomnožit ću s leve strane sa i i iskoristiti da je i na kvadrat minus 1. Znači da je minus j jednako i puta k. Znači da je i puta k minus, opa neću tom bojem, dakle, i puta k je minus j, znači da je i puta minus k jednako j. Minus i puta k je j, a ovo je minus j. Hajmo sad recimo j puta k da nađemo. Promenit ćemo recimo boju, mogu recimo staviti ovu zelenu. I to je odavde dosta lako naći, zato što mogu da pomnožim s desne strane ovaj izraz sa k, tako da imamo minus j puta k jednako je i puta k puta k. Znači, minus j puta k je i puta
k na kvadrat, odnosno minus j puta k jednako je minus i, odnosno j puta k je jednako i. Znači, sad odavde imamo šta? Imamo da je j puta k jednako i, i imamo da je j puta minus k minus i. I treba nam sada minus j puta k, to opet znamo da je minus i, i ovo ovde je i. Sad, hajde, mogu da promenim opet ovde, da uzmem, ne znam, ovu neku boju i treba mi sada k puta i. Pa recimo mogu da krenem odavde. J puta i je minus k, pomnožim sa desne strane sa i, znači minus j je minus k puta i, odnosno k puta i je jednako j. I hajde sad ovo da popunimo do kraja. Znači imamo k puta i je j, k puta minus i je minus j, a minus k puta i je minus j, ovo ovde je j. I ovo znamo, k na kvadrat je minus 1, ovo je 1, minus k, znači ovo će biti 1 minus 1. I sad ovde iz samog nekog sudoku pravila znamo da će ovde još da idu ijevi. Sad treba samo da vidimo šta će biti, jel tako, i na koji način da vidimo najbolje šta je k puta j. Hajde da uzmem, ne znam, pa recimo, deluje mi da je odavde to dosta jednostavno, znači ako imam i puta j da je jednako k, pomnožimo sa desne strane sa j, znači da je k puta j jednako minus i. I odatle sad imamo praktično sve. Dakle, k puta j je minus i, ovo je i, znači ovde je i i minus i. I evo Cayleyjeve tablice grupe kvaterniona. Kvaternioni se i danas koriste za opis nekih 3D rotacija, koriste ih u računarskoj grafici, tako da i dalje su dosta korisni i primenljivi, znači ne koriste se svuda rotacije primenom nekih 3 puta 3 matrica, nego koriste još uvek za opis 3D rotacija i ove kvaternione. I za samo to ću ubaciti jedan video snimak u opisu ovog video snimka gde možete više pogledati o tome. Ništa, toliko za ovaj video snimak.